Evo da vam ispričam jedan vic. Bio je jedan bik Rudonja, a nadimak mu bio Mudonja. Pasao je na livadi travu i video je kravu, ali nažalost tu je bila ograda. I on se iz sve snage zaleti i kaže, jao, da vam ponovim moje ime. Moje ime je Rudonja, a nadimak mi ostao na ogradi.